E dobro, sad kad mi damo detetu antibiotiku, u pitanju je virusna infekcija, kako on deluje i na taj naš imunni sistem u crevima, na tu mikrobiotu? Dakle, još više deluje na našu mikrobiotu, na dobre crne bakterije. To su baš bakterije i što je širi spektar antibiotika, on šire i ubija naše bakterije. Rekli smo da ih negujemo i dobijamo još pre rođenja, a naročito od prvih dana života. Ono što je jako bitno da podvučemo, da kada mi damo antibiotike i kada on pobije veliki deo crvenih bakterija, njih je jako teško oporaviti. Naravno, mi uvek savjetujemo probiotiku za antibiotik, ali ono što je jako bitno da roditelji znaju i uopšte svi koji se bave ovim problemom, da mi možemo da kultivišemo, dakle da stvorimo i ubacimo u kapsulu svega 30% onih bakterija koje mi imamo. Dakle, preko 2/3 bakterija koje smo mi gajili godinama i decenijama ne možemo da dodamo probiotikom. Dakle, kada njih probiju i kada ih pobiju bakterije, odnosno, pardon, kad njih unište antibiotici, njih je jako teško oporaviti. Zato je strašno važno izbalansirati i odrediti kad treba dati antibiotik. Dakle, antibiotik s jedne strane direktno uništava i slabi funkciju neutrofila, glavnih boraca protiv infekcija, pre svega bakterijskih, ali i nekih virusnih, da ne zaboravimo, a s druge strane ubija mikrobiotu koja nam služi za zdrav imunitet. Dakle, to je jedna globalna katastrofa za naš imunski sistem.